moji, ja kako spavam, ja sam zavisna cijelo životinsko carstvo. To su reči koje meni rekao jedan dečko i rekao mi je da ležim kao rasporena. Što je jedna velika istina. Ja kad spavam, ja ne mogu normalno da spavam. Ja kad spavam, ja otvorim usta, znači ja otvorim usta i ovako... Ili ovako, ja zaspem ljudi moji na stomaku, a probudim se, ja se probudim, ja sam se legit nekoliko puta probudila, imam i slike kako ovako spavam, ali neću da ubacim. Znači, ovako. Kako meni noga završi na drugoj nozi? Šta ja odmaram od spavanja, ne razumem. Dečko s kojima sam ja bila su mene videla kako ja spavam, ja ne znam kako su oni nakon tog horora koji su oni videli kao imali bilo kakve emocije pre meni. Ja kad sam videla sliku sebe, ljudi, kako ja spavam, meni je bukvalno došlo da se ja ispovraćam. Sada mi kažete, Elena ne preteruje, niko ne izgleda toliko loše. Ja izgledam kao da sam umrla. Ja izgledam kao mrtvak, Bože me oprosti. Kako? Plus aktivnosti koje ja radim dok spavam. Se plašim sama sebe što sam ja u stanju da uradim dok spavam. Meni neko dođe u sobu da me budi, podigne mi roletne, ja se izderem na njih, ustanem, spustim roletne, odem do WC-a da piškim, vratim se, ja se ne sećam toga. Ja se toga ne sećam, meni posle ljudi to kažu, ja samo vidim spuštene roletne i ne sećam se ničega. Bila sam na putovanju sa drugaricom i u sobi nam je bilo jako hladno i ja sam se zabundala. Obukla sam, ne znam, majicu, duks, ispod i potkošulju sam imala, znači sve u svemu zabundala sam se i pokrila sam se. Keep in mind da spavam u bračnom krevetu sa drugaricom. Moj, ja se budim gola. Ja nemam ništa gore, ja sam gola. Znači, brus ne nosim dok spavam, jel te? Ljudi moji, ja sam gola. Problem je što se ja ne sjećam ničega, razumete? Ničega se ne sjećam. Oni ljudi koji su fuzonu, spavanje, gubljenje vremena. Vi ste gubljenje vremena i vi... Postojite samo da bi trošili kiseonik. Spavat ću kad umrem. Dobro, ja ću spavam sad i bit ću odmornija od tebe. Znamo ovo malo problema.